dom doći koledari koji će rasterati zle duhove, a domaćinu poželeti zdravlje, srećan rod i porod i beričetnu godinu. Dobroveče, Koledo. Domaćine, Koledo. Koledo, ča! Dobro ti u kući bilo. Koledo, ča! U stajama i torovi. Koledo, ča! Tokom cele godine. U zdravlje nam svima bilo, cele godine da Bog dave. Ajde u zdravlje i vama. Više stotina građana okupilo se ispred ruske ambasade u Beogradu na skupu Hristos se rodi Rusijo, koji su organizovali Udruženje studenata iz Republike Srpske i Republike Srpske krajine, Društvo Srpsko-ruskog prijateljstva, Udruženje Srba Bosne i Hercegovine i Srpsko nacionalno veće Bosanske krajine da bratskom ruskom narodu poželi srećan Božić. Ovdje sam na varni dan da budemo zajedno s našom pravoslavnom braćom, rekao je princ Tomislav Karađorđević. Poželeo je da u 93. bude mira i u Rusiji i u Srbiji. Profesor dr. Rastislav... Jančine, ne daj da ovaj naš zajednički Božić u ovoj godini koja je došla bude okrvaven svojom krivicom. Pozivajući ruski narod da stane u svoju braću, profesor dr. Biljana Plašić naglasila je da ono što se dešava nama samo je eksperiment za ono što treba da se desi ruskom